Ja sam Janko Zarević iz Niša, iz prve Nišnje gimnazije Stevan Stremac. Osvojio sam prvo mesto u dizajnu interaktivnih medija. Ono što im da kažem je da je proces sam spremanja i izrade rada bio mukotrpan, ali isto vreme je bio zanimljiv zato što sam kroz taj rad zapravo naučio mnogo više nego što sam imao pre o toj oblasti i sigurno će da mi pomogne sada na studijama kada su mi već omogućene i ohrabruje bilo koga da barem dođe i da pokuša da uradi nešto, jer nije toliko nemoći koliko se čini, ja sam se sam spremio i uspio sam.